Dobrodošli, novi dan selidbe. Ja sam ustala danas negde oko 8, probudimo me čovjek, došao je za internet. Rekao je između 8 i 1 i došao je tačno u 8. Znači, tamo sam znala, rekao, bože, 8 i 1, to je to, super, doći tamo je oko 10-11, možda ću da se naspavam. On je došao u 8, tačno. I bio je tu sve do nekih 10:15 i ja sam posle toga otišla, malo sam se sredila, namestila kosu, ovo je kosa ona od juče, nisam je prala, nego sam je samo kao malo gledala koji talas, mislim talas, nebitno. Sad mi je bila gazdarica da mi donese ključeve, ostatak ključeva iz stana, za garažu i svašta nešto. Tako da sam sad sa njom bila i sa njenom čerkom, jako su kulturni ljudi i jako volim što priča engleski i dali su mi neke lokacije i za frizera i za ne da kupimo šta nam treba, najbolji restorani gdje možemo da poručimo vama svašta nešto. Tako da baš je ovaj žena super, dobila sam i cvijeće jutro sa nje, znači baš sam se oduševila. Tako da bila je tu sa čerkom. Ono što mi je super jeste što one drže yoga studio ispod mene, tako da ću možda verovatno ići i na jogu. Mislim, ići ću s njima da se družim, tako da ću ići eto malo sa njima i da treniram. I sada čekam Aciku da dođe po mene, da idemo do Ikea. Treba da uzmemo par stvari za stan, noćne stočiće, neku komodicu novu za spavaću sobu. Hoću da vidim još svakakve neke sitnice za kuću. Također mi treba zavesa za kupatilo. Ne znam koju zavesu da uzmem za kupatila, ne mogu da verujem da je neko stavio toliki prozor u kupatila, znači uopšte mi ne ide u glavu. Moram da vidim da nađem neku koja se ne providi, a da je opet ogromna, znači ne znam, uopšte mi nije jasno, tako da moram da vidim šta i kako. Sinoć smo se kupali tako što je Aca raširio ćebe i ja sam u mraku, znači išla da se kupam u kabinu, nisam šta vidjela, znači prst pred okom nisam vidjela. I ovaj, kako se zove, i onda je on kao raširio to ćebe, pa sam se ja kupala, znači sačuvam je, bože, strašno. Moram danas da kupim, da sredim taj prozor u kupatilu. I to je to, eto, vidjet ćemo, snimat ćemo vam današnji dan. Ja sam jako gladna, možda bi mogla nešto da pojedem, ali onda opet i nisam toliko gladna. Možda bi najbolje bilo sačekam Acija pa da jedemo zajedno, vidjet ćemo šta i kako. Neko je otišao u WC. Idem sada da se obučem, odnosno da pokušam da nađem šta ću da obučem, jer onim kesama pojma nemam, jedva sam juče našla, odnosno iskopala ovu fidžamu. Ciciki! Idem da nađem šta ću da obučem, to jest, ajde idete sa mnom. Vidite kako izgleda samo ovaj hodnik sa garderobom i to nije sve uopšte. Znači, ima i ovde. Ništa, ajde da polako to sada sve. Da pronađemo gdje je moja garderoba. Naopak, kako izgleda ovo samo. Sklonit ćemo sad ovdje na sekundu. Sklopili smo krevet. Idem da kupim novu posteljinu. Hoću da kupim belu posteljinu, da bude ono baš sve belo. Neću više ošareno, ne sviđa mi se nikako. Tako da ću da kupim belu skroz posteljinu. I također, noćni stočić je, planiram da uzem neke bele, moram da vidim šta mi se dopada. I komodicu isto neku. Ne smije da bude preduga jer nema mesta za predugu. Znači, treba da bude neka onako normalna. Tako da ću vidjeti da nađem nešto normalno, opet da stane TV na to. Što se tiče današnjeg outfita, kupila sam ovaj komplet prošli put kad smo bili u Kortriku. U pitanju je Zara, ovaj kao knit komplet. Ovako izgleda. Ovo je neka sivkasta, plavkasta boja. I ima ovdje ove shoulder pads, ali minijaturno, baš onako mini. Tako izgleda, na kameri ne znam koja je boja, ali uživo je neka sivkasto plava. Znate koja? Kao ovaj golub. Goluplje plava. Eto, ta boja. I dole imaju pantalone koje izgledaju ovako i dole su široke. I to je to. I to ćemo da obučemo danas. To mi je najlakše. Tu mu je život, tu mu je smrt. A sada je misija pronaći majicu kratkih rukava koju mogu da obučem ispod ovoga. Idemo na vunene čarape jer je napolju jako hladno. Tako da ću da obučem lepo ove vunene iz H&M-a. I zdravo. Zapravo uvo. Hop, eto ga. Evo nas ljudi, našla sam se sa Cojom i idemo do Ikea da uzmemo svašta nešto. U Ikea može samo jedna osoba, tako da ću vjerovatno biti ja tako. E, pa sigurno ja.
A gdje, možda mi kucaš samo... Kucaj IKEA Gent. Ovaj, idemo u IKEA u Gent. Tako da ćemo se javiti kada budemo stigli tamo ili ću eventualno... Gospodine, i šta sad treba ja vama da kažem? Došao sam, hoćete test na COVID? Ja izabrah tebe, ti da budeš sa mnom, a koliko njih je još ludo za mnom. Bili smo u IKEA. Samo jedna osoba da uđe, dobijali smo kao male narukvice, tako da nisam mogla da kupim komodu jer nisam mogla da je spakujem u kolice. Ali ću vidjeti neku online, ću poručiti ili ću vidjeti kako ću uzeti. Samo jednom smiješ da uđeš, ne možeš da se vraćaš i možeš da kupiš... samo ti, znači samo ja mogu s kolicima, ne mogu dve osobe. Tako da sam išla, uzela sam šta mi je bilo ono hitno, a to su zavese za kupatilo, za spavaću sobu i za gostinsku. Šta sam još htjela da vam kažem? Da, kupila sam zavese, garnišle, išli smo sada da kupimo usisivač. Uzela sam Maciju u jednu burgiju zato što svaki put kada je trebao nešto da mi okače do sada, bio je izgovor da za to trebaju tiplovi i burgija. I ja sam naišla na burgiju i kupila sam malu burgiju, da sam ima da puši da ne svesti. Sad ti nema izvlačenja, a co? Dobra. Sad ću vam pokazati sad. Jako mi je bio lep, jako lepo izgledao ovamo na zidu. Ovo je kao model za pokazivanje, tako da sam uzela za nas. Sad ću vam pokazati. Evo ga. Ovako je srebrni sa strane. I ovako izgleda. Baš mi je onako bio lep. Ne mislit ćemo na zid pa ćemo pokazati kako izgleda na zid. Vidi ružo. Uzela sam jedan metar. Zato što metar u kući... Hvala Bogu. Znači, znaš koliko košta metar? Šta misliš? 50 centi. Jedan euro je koštao. I kad sam ga vidjela, bila sam iz fazona, znači moram kupiti metar jer mi je muka više od Measure aplikacije, one na iPhone-u. I svega živog, znači muka me uvati kad treba da merim, tako da sam kupila jedan metar. Koji mi je bio viši nego neophodan. Zatim, imam milion ovih malih kesica od gluposti molim. I uzela sam ove kačaljčice za zavesu da mogu da zakačim. Aci, još jedan ovaj kao set sa tiplovima i šrafićima. Zatim sam uzela dve kante za smeće za malo kupatilo i za ovo veliko. Sad ću vam pokazati kako su mi bile lepe. Mislim da ću se lepo uklapati. Ovako izgledaju i ovako se otvaraju, to je to, baš su mi lepe. Poslednje što sam uzela u IKEA jesu zavese. Uzela sam ove debele, velike, neprobojne, jer mi trebaju za kupatilo. Ovu sam uzela jednu teškastu i one po sebi imaju neke šljokice. Ali to se jako slabo vidi sada, možda može da se vidi na suncu, vidjet ćemo. Ali ove su super i imaju te šljokice, onako nisu klasične skroz, tako da sam uzela jednu u beš boji za kupatilo i za dve spavače sobe, jednu u našu sobu i drugu istu takvu u kosmijsku sobu. Pokazat ću vam kad budemo namestili pa ćete vidjeti kako izgleda. Usisivač nam je hitno trebao jer ja ovdje treba da čistim i da usisavam, plus ovaj je super zato što je za životinjice, dobar je da kupi dlake za životinja. Kod velikog Dysona, odnosno onog bez kabla, mislim on je super generalno jer je uvek pri ruci, ali čula sam i gledala sam u videima da je baterija dosta loša i da tipa posle pola sata se prazni, a ovaj je super opet i sa kablom i jak je što je najbitnije i super je za dlake jer baš onako jako kupi dlake ljubimaca, tako da ćemo vidjeti kakav će biti kada ga budemo probali. Mm.
da vam malo spustim. Ja sam previsoka. Mogu da idem da mesam garnišu ili ćemo i to gledati? Možeš, ljubavi, garnišu, ja što. Gari, ko ti dozvolio da spremiš sto, Gari? Gari, silazi! Možda ne pogodim neki kava. Namestio je zavese. One su iste kao ovaj krevet. Mislim, baš je trunka drugačija. Tu su zavese. Bravo, majstare. Ona susisa. Ne brini, sve ću ja to srediti. Sad ćemo da sklopimo četiri ove. Dobro jutro. Ja sam se brzinski našminkala. Nisam stigla da operem kosu jer to hoću sve večera da završim. Da se večasno onako lepo u fulu istuširam, da operem kosu, da stavim masku. Da onako dođem sebi. Jer danas planiram da ubacim u petu i da čitavu kuću raspremim. Ne znam da li ću uspeti, s obzirom da sam danas duže spavala. Stigao mi je još paket na staru adresu, u Lensu. Caron Cicero de la Gare. Tu smo živali. Danas ubacujem u petu čišćenje, raspremanje, sve u fulu danas. Na meniju. O, jako volim ove ljudi. Vidite, biste znali koliko su ove dusačice lepe. Znači, ove crop top. Toliko su mekani, kvalitetne, nemam reći. Što se tiče progresa vezanih sa ormar, ja sam krenula da kačim, pa ćemo vidjeti, verujem da ću imati mjesta jer ja stvarno nemam mnogo garderobe. E ljudi, evo me u kupatilu, krenula sam da pakujem, oprostite za ovaj put koji mora da se sredi, sve vrijeme idem ovdje po papučama, dok ne sredim sve živo u kući, pa ću onda lepo da sredim podove, da sve usisam lepo i da sve lepo očistim, znači totalno. Tako da sam podove ostavila za kraj. Krenula sam polako da pakujem kupatilo, krenula sam da vadim stvari, evo sad idem u kutiju, brišem ove police i onda polako pakujem svašta nešto, tako da ću vam se javiti kada budem malo napravila neki progres. Ono što je super jeste što i ovdje ima mjesta. Tako da ću imati dosta mjesta da spakujem što sve treba da spakujem. Tako da idem u akciju. Hoću poslije da operem četkice za šminku i svašta nešto jer već ih koristim. Pa sigurno jedno dvije nedelje ih nisam oprala i nekako ne mogu. Pogotovo kad sve zajedno nese sa rom, znači užasno. Tako da ću idem da operem i njih. Kuhinju sam sredila, sudove sam sredila, sve sam oprala. Odnosno sudovi se peru u mašini, ali sve sam živo očistila okolo. I posle kupatila, kad završim kupatilo, kad sve budem spakovala što imam u kupatilu, onda prelazimo da završimo ovaj deo ovdje sa garderobom. Tako da idem u akciju, hoću da danas sve završim što imam, jer ne mogu više da izdržim haos i krš i ne mogu da funkcionišem jednostavno u takvom prostoru, tako da odoh da sve to sređujem. Danas smo rekli ubacivanje u petu i akcija. Tako da, see you soon. I također ću šminku da organizujem, neću više držati u neseseru, jer mi je ovdje super da se šminkam u ovom kupatilu. Sad je mi doduše malo mračno, jer je već tipa možda ima nekde oko 5 sati. Pada već polako mrak, ali kad je jutro, baš bude lepo ovdje, plus mogu da... Plus ovdje mogu i da upalim, mogu da upalim svetlo, tako da mi je dosta praktično ovdje i brzo mi je nekako izvadim, odmah spustim tu šminku, našminkam se, vratim i to je to. Tako da ću i šminku ovdje da spakujem. Što se tiče današnjeg outfita, slikala sam onaj lounge, ali mi je malo nezgodno da raspravam u crop topu, tako da sam se presvukla, obukla sam ovaj Dux, ovo je White Fox i dole imam isti takav shorts komplet. Stigao mi je sok od naranđe. Čekaj. Oni su prezdravi. Šta je ovo? Pa to je koji si ti izabrao, ne znam šta je to. Ti si rekao da hoćeš samo već napraviti, ja sam sebi pravila sama. And I got the large one.
I ovaj bajka na što ovo liči. Nisam ja havajina. Sve hladno, druže. Ma ne lupetaj moja drugoća, što izvaci? To se već napravljeno, ne znam što ti nisi uzao sam da napraviš, vidi kakva je moja. Sa piletinom, sa šampinjonima. Što ti mi ga jedeš? Pa če mi jedeš to? A što mi je uzao sad vlada? Soy sauce? Mm. Okej. Okay. Sredila sam ove komodice, ovako sam sad pozamislila gore, ništa nisam stavila jer ne mogu da dohvatim. Tako da će gura raca moći da stavi šta bude htjela, mada nema on apsolutno ništa. Ali nema veze, ovdje sam stavila sve što mi treba za nokte i za brow lift, parfeme. Ovdje imam svu kozmetiku koju posjedujem, samo su maske u ovom drugom delu, pokazat ću vam. Ali tu držim eto sad taj skin care i svašta nešto, znači nije sve skin care, ima svakakvih nekih proizvoda. Tako da, eto, to mi tu stoji i ovo što koristim svaki dan, ovu kremicu. Ovo trenutno koristim non stop. U pitanju je ova Neogen Vita Duo krema. Dnevna i noćna ima sa dve strane. Jedna je dnevna, jedna je noćna. Ako čujete acu i gregricu. Ovdje sam stavila svu šminku. Zato što mi je nekako tu najpraktičnije, jer se šminkam ovdje na ogledalo, to sam vam već rekla, i onda mi je mnogo lakše da mi tu sve stoji na dohvat ruke i nekako mnogo mi je čistije nego da mi sve bude u neseseru, pogotovo sa sve četkicama, tako da sam odlučila da ovdje to sve spakujem. Što se tiče ovog donjeg dela, tu držim proizvode za kosu, gumičice, ove četke i dole. Dole imam uloške i to sve za intimnu negu. Što se ovog dela tiče, ovdje sam stavila sve maskice i micelarnu vodu. I ovo za pranje četkica. Tako da, maskice koje trenutno obožavam su... Ovo je maska koju trenutno baš volim. U pitanju je maska iz Body Shopa. Možete da vidite kako se zove, da vam ne čitam ja sve redom. I ovu. Ovu obožavam. Znači, ova mi je baš omiljena. Večeras ću da se istuširam i da stavim maskicu. Također sam stavila ovaj set koji sam kupila, koji sam vam pokazala. Ovo iz Primarka, ovo iz Zara Home-a. I ovdje sam stavila, ovo je kremica za ruke koju obožavam. Imam ovo za sapun, ovo je Zara Home, a ovo je isto Primark i tu sam stavila ove cotton pads. I tu je to, eto. Idem sada, razvrstavam nakit. Imam ovdje, kad smo se selili, samo sam sve roknula. Kad smo se selili, sve sam samo roknula ovdje u... kesu, tako da idem to da odmrsim i da to lepo sve spakujem. Što se tiče ormara, tu smo skoro već sve završili. Ostale su mi samo još neke majčice, imam veš i čarapice. Ovo ostalo je sve završeno, tako da možete da vidite. Eto, to je sva moja garderoba, stane na tri ove. I to je to. I doduše imam dosta stvari prljavih, ali eto, to je u suštini to. Ovdje sam ostavila cipelice i neke stvari da mi ne stoje na otvoreno kad ih svakako ne koristim sada. Ovdje imamo majčice i ovdje imamo pantalone. Dobro jutro, šefe. Mislim, gospođice, kako se spavamo? Dobro, kako ste vi spavali, šefe? Ja super spavam u ovom stanu. Jeli? Malo krevet, namnuti. Da, malo jaca, nešto nam se dušak malo sjeba u transportu. Znaš, duže, evo jako bio sam, ne? To bi ti otišla sigurno dole da vidiš ovo, ono šta je, kako je to, kako je stanje i to. Jedan prazan, u Novom Sadu, Beogradu, nema jedan prazan. To su jako zakupljuje, to tako ima 10-20 godina. Htjela sam eto malo danas da vam sjajim, da vam pokažem neke nove stvarčice koje sam uzela u stanu. Mislim da ću ovdje i da završim ovaj vlog danas, tako da ćemo onda da krenemo novi vlog. Sutra ili vidjet ćemo kada. Osušit ću je časkom samo brzinski, neću ništa da radim. Mislim da možda bi mogla da je pustim prirodu da se osuši, ha? Šta vi mislite? Nek se prirodno suši, bojim ovo, samo ću joj češljati. Nemam potrebu da je sušim, neću džabe da je gorim. Sutra idem s acom u stan
da raspremimo. To jest, nemam sad stvarno ništa mnogo, sve sam ja oribala u utorak pre selidbe, dan pre selidbe. Nego da usisam, čisto jer su oni hodali obuveni po stanu kad su iznosili, tako da ću da usisam i da malo prebrišem podove i to je to. I u 4 sata treba da dođe gazdarica da uzme ključeve, da preveri stane da uzme ključeve. Tako da će sutra to da obavimo i da završimo totalno sa tim stanom. E, maskicu malo da stavimo koji minut. Jako sam gladna, nisam ništa jela, a cetiš ono u takmicu, danas igraju kup. Ja sam kući, s obzirom da ne mogu da idem da gledam iako igraju kući, ali gledat ću na nekom live streamu, da ću neki prenos. Stavim maskicu, mogla bi nešto da poručem da jedem, iako mogla bi nešto da napravim sebi, ali iskreno jako sam lenja da to uradim. Tako da to verovatno neću uraditi, već ću poručiti nešto da jedem. Trenutno sam u potrazi za nameštajem, za spavaću sobu. I imam nešto iskombinovano šta bih želela. Pokazat ću vam ili danas ili već u sljedećem vlogu, pojma nema, s obzirom da će verovatno sljedeći vlog biti vezan za to. Tako da imam svašta nešto isplanirano u kući za ovu, vezano za nameštaj u svačoj sobi, tako da ću vam to sve pokazati kada bude došlo vreme za to. Jako sam uzbuđena, našla sam jako lep, odnosno u svojoj glavi sam ja to osmislila jako lepo, tako da se nadam da će biti okej. Ne znam da li sam vam snimala, ali mislim da jesam kad ja zakačio zavese, verujem da jesam. Više se ni ne sećam iskreno šta sam snimala, šta nisam snimala. Kamera mi crkava, crkla se već 2 piksela, moram da kupim drugu ili ja to mogu da popravim, nisam sigura, ne znam šta da radim. Imam garanciju, tj. Imala sam na 2 godine, ali mislim da su 2 godine prošle od kad sam ja kupila ovu kameru. Moram da vidim tamo na računu od kad. Ako bi uzimala novu kameru, znači ako ne bi popravljala ovu, onda bi uzela možda onu Sony ZV-1. Ona mi je onako izgleda baš lepo i prati mi na devojku koja koristi tu kameru, nekako mi se baš baš sviđa. Tako da ukoliko bi uzimala novu kameru, verovatno bi uzela tu. Buba spava, moja buba. Samo da upalim ovdje svetlo. Išla sam do ove jedne prodavnice, zove se Kasa. I uzela sam, sad ću vam pokazati. Uzela sam ove 3 činice koje su mi bile jako lepe. Baš su mi onako bile slatke, tako da sam to uzela tamo kod njih. Jer nisam imala neke ovako male slatke činice, imam samo one sive, a trebale su mi neke bele, tako da sam uzela ove. Bila sam i naravno za Zare i našla sam jedne predivne minđušice. Ovako izgledaju. Mnogo su mi slatke, ja volim te male, zlatnjeve, onako izgledaju baš onako, kao da su onako dosta stare, baš su lepe. Uzela sam jedne farmerice, stvarno su fenomenalne, model je u pitanju high rise full length, 36 veličina, broj 0774-800-807. Ovako izgledaju, duboki su struk. I dole su skroz ravne i ovdje onako padaju preko obuće. Jako su mi bile lepe i jako su mi se dopale i fenomenalno stoje. Imaju baš dosta elastina što se meni dopada. Kad na primjer njih obučem na one moje crne, one džombaste crne, izgledam kao neka brac. Znači, znate kako su braca onako nosila farmerice, onako džombaste cipele. E, tako mi izgleda kad ja njih obujem. Šta radim? Evo me, vlogujem malko. Hoću da editujem novi vlog i da poručim nešto da jedem. Šta ti radiš, mače? Moje. Tana, stigla hrana. Milkshake.
Jako volim milkshake, znači ako nešto volim, to je milkshake. Znači, omiljeno piće igre. I mnogo mi je žao što su prestali da ga proizvode onako u velikoj. Veliko je ne kao za kolo, nego sad sam malo mala. Okay. Pomfrit. Ovaj sos obožavam, ovo je neki kao za pomfrit, baš je lep. Odam da jedem, idem da editujem ovaj vlog, tako da ljubim vas i vidimo se u sljedećem vlogu. Krećemo sređivanje spavaće sobe, haos vidjet ćete već, jedva čekam da sve to snimim. Tako da vas ljubim puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!